sad igraš. Evo, nikad ga ne napadali, buda. Gle sad. Evo ga, polezao ovaj kaj te dupe. Evo ga. Crni ovaj živić. Neće se pritisnuti, znači. Šta? Ovo, viš. Neće se pritisnuti crkve za ledu se kraju. A? Koliko snimaš? Dugo? 4 minuta. 4 minuta. Ne, hoće da ovo pošaljemo na crne toče. Uđe neki klinac koji ne zna. Moje, kada pojela? Ruka. Ruka od Bugarina bila. U autu. Ovima ništa ne pomaže. Vidiš koliko ništa nema. Ne znam, ne stisam. To ti je to, brate. Sam puštate čovjek i ništa. Da. Veselo. Ja, ga snimao sam. Ne, ovi se sprde ovi šumadinci. Gledaj, i protiv Slavije, ja sam pao. Ne, protiv Slavije. Pao sam. Mišo, uđi i predribaj sve i ušetaj svoj god, sine, ne daj njega. Nema drugi. Daj mu noge. Ja snimam samo polovinu, vamo da igram. Pa samo, to je. Daj da imamo golmana kako izgledamo. Ovo je gol. A nije Boško. Nije mnogo, 2 metra. Nije mnogo. 2 metra. Da. Uval, Živić, uval. Ovo se znaš, ne treba, sigurno. Je, sad se lakše dišu. Nije namestan. Biće drugi. Ne da slučajno neko iz neznanja ovdje šutne, ja se pođe pođe da centrira ona vupu u 90, šta će Jedan mi onaj naletni, jedan mali naleti i tad 2-2. a ono... Ma dobro, biće. Sad vidim kad vas biti to. Ne, samo tu, samo tu. Ovaj me gospoda. Vi se bre latinicom na tim dresovima Šumadija treba ga ubiti odmah. Ono Šumadija se tiče latinicom. Je, odlično delo. Odličan
Odlično. I bre, ovaj golman, bre, čovjek pusti malo. Sad će da pogreši to. Danas svako ovako, brate, Višu istegni malo, Nemate problema. A? Pa dobro i vi, pa da odmarate, da nas ne kašta, mislim. Došao ovdje da... Odmaramo 11. Samo? Pa odlično onda. Toliko ime. Se vidi ovo lepo? Vidi se. Se vidi gdje je lopta? 36. Sad. 36. Mogli se sve isključiti, izgubi sve uključiti. Stavi nogu, stavi ruku. Ajde. Kako je žuto što ljudi? Ne, onda žuti. Neću više budu